Tasteri su bitni paljenje, žir je tu njih petora. Ne odlazi od me, ja sam svestan da je kraj. Postajemo jedno drugom sreci. Budi tu večeras, svoju ruku meni daj. Jer od sutra do njih idu leci. Ne odlazi, spusti kofer, sve ti nije tu. Sačekaj, sve ti nije stalo. Ponesi i ovu moju dušu ranjenu. Ne odlazi, ostani još malo. Setimo, jer nas neće biti sutra, sutra moje sve, negde odnosiš sa sobom. Ne odlazi od me, sve je već potonulo. Evo ga, evo ga, bravo. Ispunila tama. Tamo gledaš ovo moje lice klonu. Sladak je. Jer od sutra ti nastavljaš sada. On se sad i uneo malo, pazi, dao mu lijepo. Tako da. Wow, sine, bravo. Žiri je nasmejan, naslonio se, uživa, sve ukazuje na to da si prošao dalje jer je i zavesa podignuta. Tako da. Ušli u baraž, ljudi, ušli u baraž. Pa se vam reći nešto već? Ja imam tremu sada. Ona ima veću tremu. Ima veću tremu. Vi imate veću tremu. Majke, majka. Samo da ga ja zagružim da je on... E, mogu ja zagružiti da je prošao? Slobo. Evo, 21 mladen Žikić prošao. Sad je mnogo lakše. Jel jeste lakše? Dobro, dobar sin. Dobro, e, to je divno. Kakav je drugar da čujemo drugare? Sjajan. Sjajan. Super. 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 Svaka čast.